ovaj dan, kada mi s velikom ljubavlju i s velikom pažnjom i željom činimo sve ovo za naše mile srodnike. Ja se molim danas Bogu i Majci Božjoj, kome je posvećen ovaj divni hram, da On učini da i nama tako čine kad nas ne bude više ovde. Da se i nas neko seća, biće, da će Bog, pa kaže u jednoj knjizi svetoj, sveštenik bio nemaran, ljudi bili jako marljivi i molili se Bogu i dolazili, donosili spiskove za žive i za mrtve da se sveštenik moli, a sveštenik to sve bacao. U čoše nije pominjao da bio len. I kada je jednog dana to primetio jedan monah, on se posle moliti Bogu i pita: Gospode, kako će ovo biti pred tobom? Šta ćeš učiniti ti ovo? Sveštenik nije pominjao, a bez pominjenja nema spasenja. Kaže: zbog ljubavi koju je narod taj pokazao prema meni i želje za spasenje svoje i svojih milih srodnika koji su otišli iz ovog sveta, anđeli su pominjali i klečali predavnom za zbog sveštenika koji je bio len. Nikada vaša vera neće propasti. Nikada Bog neće vas ostaviti. On će vašu ljubav, a kaže on isto tako, ako deca, ona što su sisala, vikala: osana, osana, ako ona učute, kažu fariseji, da vidite šta ovi govore, kažu Hristo, vidi šta ovi govore, deca koja nisu progovorila, sisaju, govore: osana, osana, slave Boga. Ako oni učute, kamenje će pokutikati. Znači, Bog će učiniti da kamenje peva slava Bogu i da slavi Boga. I sve slavi Boga, samo se čovjek ruga Bogu, mnogo puta, ne svi, ne uvek, ali čovjek dolazi u takvu krizu, nekada podlegne i žao ga napadne i on nemajući dovoljno ulja, onoga koji su one mudre devojke imale, a to je molitva, to je vera, on poklekne i gasi mu se kandilo, gasi se svetiljka njegova i obuzima ga tama. Čim tama dođe, tu je otac tame, odmah uđe u čovjeka i čini sa njim šta hoće. On samo radi u tamu. I zato Hristos kaže: ja sam svetlo svetu. Ko za mnom ide, imaće svetlo života i neće posrćati. Neće ljudi da posrću koji veruju Boga. Oni će raditi sve ispravno. Pa i ovo što mi danas radimo, to je ispravno i tako treba da se radi. I neka je mila i ugodna Bogu naša žrtva i ove molitve i ovo sve što smo i danas primili za naše pokojnike, i neka Bog upokoji sve naše mile srodnike i neka bude milosti svim ljudima koji su otišli zbog sveta onaj. Amin. Bože da. Večni im spomen i neka Bog se smiluje na njih.